Jo, Harry, ho ciebie zajebał. Stary, bo... Stary mój. Nie ma, czekaj, kryl. Ja, druże, glej. Pga, upiczku, mat. U, ali tu ima auta, druže, šta je ovo? Gle onoga, što se izvrnu. Moram ostaviti ovu Supru, moram brži od Supre, nemoj me bava. Ne. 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 Marš u pičku, matar. Druže, Ferrari, ovaj ne, nije realno kako Ferrari ide, ba šta je ovo? Vidi ono. Au, au, au. Moramo biti super, nije realno. Gle ovo, gle ovo, gle ovo. Pa šta radiš, jeboga, život? Ne, ne, ne. Koji hype, druže. Ne, ova Supra, nerealno ide. Op, obišli smo Supru, idemo dalje. Ne može, ima neko naprijed još, jel realno? Ne. Ne, stigli ljudi već. Ne. Pa nije realno ovo, zvijeri lete, druž. U pičku maternu, koji hajp. Znači, znači, pokupio sam sve što se pokuplo moće. Ja nisam ništa udario, znaš kako sam... Rec. I tebe i onog malog ima da na... Jesi ti pobjedio? Šta? Da, da, znaš koliko sam prije sam. Tebe i onog svog mehaničara ima da hilojem. Nemoj mi to pričamo.